Na redovnoj sednici kriznog štaba jednoglasno je usvojeno 8 zaključaka, a prema rečima Dušana Todorovića, jedna od najbitnijih tačaka svakako je analiza procenjenih opasnosti, nivoa rizika i mera definisanih tretmana rizika sadržanih u proceni ugroženosti od elementarnih nepogoda i drugih nesreća na teritoriji grada Kruševca. Okviru tačke koje se tiče provere zdravstvenog sistema, znači stanja koje se tiče zdravlja životinja i mreža zdravstvenih ustanova na teritoriji grada Kruševca, imat ćemo i proveru trenutne situacije što se tiče pre svega pandemije COVID-19 i sa nekim aktivnostima koje će slediti, da kažemo, posle same pandemije, to je za neku dalju budućnost, bližu i dalju budućnost. To se misli pre svega na proces imunizacije i na da kažemo, neke projekcije šta sa rekolesantnima posle prelaženog COVID-19. Takođe, jako bitna stvar, to ono što je nama bitno, ističe nam procena ugroženosti, a treba da nesemo procenu smanjenja rizika po novom, kako se zove, po novom zakonu i po novoj metodologiji, u kojoj bi trebalo da budu obuhvaćene opasnosti koje mogu da tretiraju i da doteknu grad Kruševac i teritoriju stanovnike koje se nalaze na teritoriji grada Kruševca. To je ono što je nama bitno u ovom momentu, kao i deo koji se tiče vodosnabdevanja, šta je ono što su trenutni problemi u vodosnabdevanju stanovništva i šta je to kad dođe do nekog, da kažem, vanrednog događaja ili prestanka vodosnabdevanja, kako je postupanje nadležnog javnog komunalnog preduzeća zaduženog za vodosnabdevanje. Takođe će se pretresti i situacija vezano za epidemiju afričke kuge koja je registrovana ovde kod nas. Nadležni veterinarski inspektor će ispred uprave za veterinu, da kažem, podneti informaciju šta se dešava i šta možemo očekivati u narednom periodu. Između ostalog, na sednici je usvojena i analiza stanja zdravstvene zaštite ljudi i životinja, zaraznih bolesti, zdravstvena ispravnost vode i zaštita životne sredine u vanrednim situacijama.